Stanari kompleksa stambenih zgrada na uglu ulica Ćirila i Metodije i Milivoja Manića i ovog dela naselja Senjak dugo čekaju novi izgled dvorišta koje koriste. Uprkos brojnim problemima koje je bilo potrebno rešiti ovaj prostor, stavljan je pod asfalt. Rešeni mnogi problemi voda i ovo što je bilo, bilo je stvarno ruglo, ali sad je ekstra. Gunđaju neki, međutim, svaki, ja kažem njima, malo, svaki normalni čovjek mora da bude zadovoljan, jer stvarno je odrađeno. Još je ostalo, ako srede ove fasade, onda će da bude sve do kraja. Rekonstrukcija ovog prostora podrazumevala je rešavanje odvodnjavanja kišne kanalizacije, rasvete, parking prostora i pešačke zone, izjavio je tokom obilaska radova gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Ovde je uređeno negde oko 5000 kvadrata prostora i na taj način su ove zgrade koje su dosta stare na neki način dobile na vidljivosti, ja bih rekao, i pozivam ih da razmišljaju o tome da sredimo fasade. Sa druge strane, neki osnovni podaci, ovo vredi negde oko 25 miliona dinara ovi radovi, negde 2600 metara kvadratnih je asfalta, 1800 metara kvadratnih je behatona, ima tu naravno i zelenila, nove rasvete. Otvaranjem ulice Ćirila i Metodije sve ove zgrade su dobile na značaju, na vidljivosti. Ovo je deo grada koji je počeo da se širi naglo i polako, kao što vidite, uređujemo ono što je staro, ono što je novo, naravno gradimo. Vasić je pozvao sve stanare ovog dela Senjaka da po završetku kompletnog uređenja ovog prostora brinu o njemu. Istakao je da ovo nije jedini stambeni kompleks koji zahteva rekonstrukciju. Počelo je uređenje leve strane stambenog kompleksa u ulici Predraga Boškovića. Tu smo radili projektnu dokumentaciju oko zgrada iza U banke. Želimo čitav onaj kompleks oko starih prvomajskih zgrada preko puta tehničke škole takođe da uređujemo. Tamo smo uređivali ulicu Svetozara Markovića i čitav onaj kompleks iza elektrodistribucije i iza ulice 7. juli. Da taj kompleks uređujemo, tamo postoji jedan veliki parking prema ulici Nišovski odred, to je sledeća neka lokacija gde ćemo projektno razrađivati i gde ćemo onda fazno uređivati taj prostor. Grad Pirot je veliki po površini i neophodno je raditi postepeno i u fazama, dodao je Vasić.